kad sam dobila poziv da dođem vamo, bila sam oduševljena, ali nisam nekako poimala koliko je ovo u stvari velika stvar i veliko delo koje ovi ljudi ovde čine. Ova deca nemaju uslove, znači okuglana je hladna, staze su loše, ali oni imaju toliko ljubavi prema tom kuglanju. Da, ja verujem da većina dece u Srbiji bi davno odustala, ali oni su uporni i vidim koliko ih treneri vole i koliko daju sebe i koliko vole kuglanje, koliko vole sve ovo, inače ne bi bili ovde. Smatram da zaista je neophodno, ali jako neophodno, da im se obezbedi normalna kuglana, normalni uslovi, da bi ova deca mogla da napreduju i da bi mogli oni da rastu zajedno sa njima. Verujem da ovde ima jako puno mališana koji mogu da vam formiraju reprezentaciju. Samo treba da ulažete u njih i da im date prostor. Sve ostalo će oni sami.